Ajde, predstavljaj. Dobra, ajde, neću se predstavljam. Ne počni kao, ajde, ćao. Ćao svima. Bok, ja sam uzavljala za princeza Mati i sada ću nam pogledati kako se pravi sjednik. Sjednik se pravi, uzmete jednu snitu kruha. Vidimo. Znaš, ono si video, sponzorisala da te gleda, hvala koji smo s nami kupili. Čitu tami tvoji sponzori. Ja pijem sada jedno crno piće, naravno, pošto nije sponzorisano, neću da kažem ko je, držat ću ruku ovako. Ne kaš ko je, znači, nisu nam platili i sad ne vidim da ih reklamiram. Zato što će sigurno neko kupiti. Ma ne, ne znam ko je to piće. Nešto crveno sa crnim. Ovaj, objavio sam, malo ću smanjiti sebe vamo. Priješ se glasno čujem, a? Koji ti nivo stresa? Ne, nema stresa. A Jovana je došla na ideju... Ne, sam lagana stresa. Pisao mi strikan moj. Zna! Postao mi je... Da li bi da si normalan? Vidite, kakvog strica imam. Da, to bi sigurno volao. A volao bi, evo. Iskreno. Jokera, Streets mi poslao, da li bi volao da si normalna? Pa volao bi. Ali, onda bi remetio sve nas u familiji. Evo Jovana, samo baš je stigla porad, mora tetki da odnese lek. Jovana i ja smo došli na ideju, tačno Jovana je došla na ideju da snimamo... Kako se zove? Pa, pitanje kao. Mislim, ono, nema pojma ga se zove. Probile li? Jovana, ja smo došli na ideju da snimamo pitanja, da nam postavite na Instagramu onaj kao šta vas zanima i s obzirom da imam za sat i po vremena, imam dva sata, imam 250 pitanja, imam u porukama, ali to neću uzeti poruke da čitam i Jovana ima... Dobro, imamo dosta pitanja baš. Imamo dosta pitanja, odgovorit ćemo na svih 600 pitanja kojih imamo ukupno, tako da će ovaj video da traje do Đurđevdana. Hvala. Neko bi bilo lakše da išlo u live. Pa... Čim da piše komentar, vrate, i ti odgovaraš, razumiješ? Mislim, možda da bi bilo to tako. Kako je lepa, Bože. Gledaj tamo malo da te vide, da te malo napare oči. Ja. Pišite mi u komentarima, da vam lepava moja čudo priroda. Mislim, je bilo tako bolje. Pa da, zato, a dobra, ajde imamo ovako. Pozdrav za Ređu Burazara, Ređu ljubite, vrate. Kad budemo dolazili u Bosnu, javljamo ti se. Ajde, počinat ću neke pitanja. Ovako, ajde, čini jedno pitanje, ti jedno ja. To možeš, ali ponavljaju se pitanja, tako da... ko je, ono, pisao isto pitanje, ali dobit ćemo jednom i nećemo spraviti. Deki nije Jovana za tebe. Pa dobro. A što misliš da neki, ne, evo, zašto neko misli da Jovana nije za mene? Možda zato što nisam iz realitija i zato što nisam, mislim, ono, medijska ličnost. Misliš da zato što nisu navikli na profile ljudi koji ne, normalni... Ne, nisu navikli na normalnom profilu ljudi. Da, ne, navikli su nezopačen profil ljudi kroz reality. Da, to je. Absolutno to. I zašto bi neko... A zašto neko misli da sam ja za Jovanu, na primjer? Brate, reality. 7 godina nenormalnosti. Čuko se čašom u glavu. Flašom u glavu. Iskasapljen od glave do pera. I zašto bi neko mislio da ona nije za mene, a ja kao jesam, ja sam kao, razumiješ? Mislim, ja sam ovaj lik ovdje, znaš, king. Ali nekad može biti realno. Ajde ovako. Joj, ne mogu selektivno. Imaš neka zanimljivija pita. Mislim, ono, čitamo ne, sve. Ne, ima ovo sam samo naletao ovako. Ali odgovaramo na sve, kao, ne već ružno, kao i to, odgovaramo na sve. Intrigantna pitanja? Po što da ne? Ja ti postavim integrant. Integralna. Ja ću postavim integralna pitanja. Da li više voliš tip 400 ili tip 500 integralno ili belo brašno? Ne, ne brašno. Da, ne, da je ona testenina, ova palačinka i ove su moje. I onaj giros, jedan je bio moj. Ajde, teo sam da pročitam par pitanja iz grupe, ali ne mogu da nađem ovdje. Ima jedan dragi tek i sad mi je bio ovdje. Njega sam našao, ne znaš. Jovana, pa evo, lepo pitanje. Pozdrav za Dragojice, deki. Jovana, šta se najviše sviđa kod Dejana? A šta ti se najviše sviđa kod Dejana? A tebi, Dejane, kod Jovane? Da, to imam ja pitanje. Ajde. Pa šta mi se najviše sviđa? Dobro, ne moramo sad, ne moramo... Mislim, sve mi se sviđa generalno. Ne bi bila sa njim toliko dugo, mi se ne sviđa ništa. Dobro, napravi 5 stvari kao. Pa dobro, osmijeh. Ruke, leđa.
leđa, moram je spomenuti problem. Zato što oko leđa je problem, zašto leđa radi non stop? Šalim se, pa jako je lep dečko, tako da nemoguće mi spričati. Lepo ovaj dečko, ovaj momak ovdje ako neko pita, jednu stari znanac se recili u bavi. Pa ne, mislim, stvarno jako lep, tako da nema, ono, sve mi se sviđa. Najviše osmeh, šake top, nama je pet stvari. I glava, jako lepo lice i glava. Lepo lice, seljančice. Mislim, sve mi se sviđa, ne mogu da izvojim. Na kolena me baci. Sve s tebi se da kod mene. Kod ove devojke mi se sve generalno sviđa. Tvoja kosa, tvoje oči, tvoje ruke i nos tvoj. Kod Jovane mi se sviđa sve. Sviđa mi se i psihički i fizički. Zgodna je, visoka je, ima izražene kukove. Prirodna je, iako je babuskare, ono, progoralih kosa, hladnih trajni, pišu kao, šta rodila usta? Mislim, lijepo je da onako održavaš svoje lice i tu jednu boru, imala jednu malu boru između obrva, morala da nju da sredi. Tako da sviđa mi se što je prirodna. Jako je dobra kao osoba, nije kvarna. Što se tiče svega, mislim da bi skočila u vatu, za mene potukla bi se na semaforu. Kad, na primjer, sad da se desi neka situacija da ja jurim nekog da tučem na motoru, možda, i, na primjer, ja da krenem da ga tučem, verujem da bi Jovana isto izašla da ga tuče. Tako da, ne, ozbiljno, Jovana je stvarno jako dobra, jako pametna, ambiciozna, i u njoj ima potencijal. Samo se ugušio u palačinkama. Palačinkama i brašom tip 4. Da, da, dobro, nećemo. Ali jako je lepa i njene oči mi se sviđaju. I volim kako spava. Kako spava, majko, pa ono niste u životu. Jedno ću snimati samo da vidite kako spava. Tako da to da, mislim. Da, nevjerovatno. Ovo mi se stvarno sve sviđa, onako, tip top mi je. A inače, pardon, inače Jovana, Jovana meni rekla da ona iz Beograda, kad sam teo da idem kod nje, rekla pa ne idem u Beograd, idem u Gornji Milanovac. To je samo 180 km dalje od Beograda. Pa dobro, nije daleko. Što nije daleko? Pa nije. No, finansijski je daleko, razumno se. Nije to lepo po mapi. Ne, šuško je zavljeno glavu. Ajde, pročitaj ti jedno pitanje. Pa, ajde ovako, kada će svatba, to se ponavlja, imam 50 takvih pitanja. Ali svakako, kad bude bila svatba, sigurno ćete znati, obavestit ćemo vas, tako da... Dobro, ja nisam generalno da se pravi svatba. Nisam nija, da, to ne volim. Da. Ne volim ta veselja, ne volim te pjesme, te tu rodbinu koju ne sama ne znam, tako da... Da, dođe ti nego kao ovo ti ovaj kao... Da, meni je to stvarno negotivo i meni je to glupost, tako da... Mislim, kad budemo pravili nešto, to znači svi je realno. I jedna šnalica bi ti šla koja je bilo malo curi, malo vojčica. Vojčica. Ovo, jo isto, ne, mi se ne sviđa svatba, ono, najbolje onako familija, ono, prvo, drugo koleno, ovo već treće, ako baš mora. Ako si baš dobar s nekim. Ovo i tako ono, s kim si dobar. Ostalo ono, staći ti te. Ako bude bilo potrebe da ti dođe neko na kafu, dođe na kafu. A sad, na primjer, Suzana i Dejan su pravili svadbu. Svadba je, brate, znači, pripremali su se godinu dana. Nađe muziku, dekoraciju, ovo ono, pum, bam, slike, gore, dole, frka, trka, crkva, vamo, tamo. I na kraju dođe dan. Pa da, bukvalno to se prođe. 12 sati smo mi krenuli u dvorištu sa žurkom. Suzana je došla u pola jedan. U 4 su već došli, sve što smo radili u dvorištu, znači oko dvorišta smo se polomili maksimalno. To je bi, za polomili smo se 7 dana, mjesec dana smo se lomili za 4 sata, što će biti. Onda smo otišli svi u salu i tamo je bilo da bude ovako, da bude onako, sve je bilo u fulu. Prošlo posle, mislim, prođe bukvalno 3-4 sata, prođe za 2 minuta. I okreneš se već kraj. Svako kući svoj, ti ono, šta je, kako je, je li ovo bilo dobro, bilo ovako, nerviraš se, stres. Šta će ti to družati što ti prođe za sat i po dva? Pa jeste tako. Ovako, meni kad je bio rođendan, ja ispeku roštilj, mrzalo me tanjire, jeli smo... Jeli smo... Jeli spoda. Nije spoda, jeli smo sa folije. Folije. Šta će ja sad tu da iznosim tanjir, ja nemam pojma što... Joj, di boto, rukama cepaj ga, pa. A istina, živim. Pa jeste. Dejane, ti si neko ko je najlepši na svijetu. Ti si za Jovanu sedmica na lotovu. Kako samo izgledaš, kolika su ti leđa, ruke, bicepsi, trice, gledam svaki tvoj istoriji iz teretane. Dobra, ajde ti ti razgled pitanje, sad me zanimljamo. Nikad jačeg lika nisam viđala. Dobra, ajde sad ovaj pitanje, nije izmislio. Kaže, i da li misliš da ona, da je ona prava? Jes, mislim da je ona prava.
I mislim da je Jovana neko ko zaslužuje najbolju verziju mene, a ja sam uvek najbolja verzija mene, zato što se me neko ko radi na sebi od ujutru pa do uveče. I kad spavam radi na sebi, tako da Jovana je ta prava. Jesi prava si, stvarno? Stvarno? Jeste. I ti si prava isto. Jes, mogu da se osvrnem, ona mi je kao stalak za lak, bez nije bi pa. Kada ćeš doći u Novi Pazar? U Novi Pazar dolazim uskoro. Šta misliš o Buki... Bukliću, Bukiliću, iz Elite, ti si Miljani posle tebe, ne znam ko je to. Imate li vašu pesmu? Našu pesmu? Da. Pa nemamo. Imamo. Koju? Ludi Srbi Ninja Ratnik. Pa imaš ono što kače, pa dobro, nećemo njega, nerviramo. Inače, ta ono, Aca Lukas ima onu pesmu što si kačela ona. A ono je smrad da, nešto pozivao, ono, serem pa u sustav. Pa dobro, mislim, ja napisao ono pesme i ja volim Aca Lukas, ali... Što govoriš? Pa volim ga kao govnar. Pelača, pa dobro. Ma, govnar, i da ima pesme dobar, ima, ne može onda se voli. U našoj kući, u našoj porodici, u našem, razumije se, životu. Nema mesta za njega. Mislim, imamo, ali kao, nemam pojma. Zašto bi neko morao da ima neku svoju pesmu? Mislim, ne znam, volim da slušamo muziku, tako da je svaka naša pesma. Pa da, ovo je sve ono, Buba, Džala, Relja, Nera, Zera i Era. Pa da. Ojde neće. Era, Šeta, Kera. Da li Jovana ima braću ili sestre? Imam stariju sestru. Koje godište? Pa 94. Stvarno? Da. Pozdrav je. Ovojci. Oću, ali neću da maknu pozdrav. Ja mi se da sam pala kroz stranicu. Da, imam stariju sestru. Jovana ima sestru. Kakve devojke te deki privlače? Pa znate kakve devojke? Mene privlače devojke onako koje su visoke zgodne i onako ovaj, imaju izraženu gluteus. I sad, baš me takve devojke mi privlače. Ne mogu da veru da nisam naišao na takvu neku devojku. Pa ovakve devojke mi privlače, imate priliku da vidite. Što sam nevim, samo ruku zabrao nešto. E, ovakve devojke mi privlače. Da, namesti ruku, molim te. A pogled, dobro, to se vidio. Ne. Ostani tako. Ne, Jovanu ja prvi put kad sam vidio, ulazi ona u auto, ja došao po nju, a auto se raspada. Da, on vozi samo točko. Kočim kao kremenko i auto se raspada, znači ide kako skreće, ono, točak, ono, tup, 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 tup. Nije kočnica radila, kočnica škripi, kočio sam ručno. Dolazim po nju, ona dolazi, prate, ide kao tu neka čizma, ona visoka, crna kosa, crna helanka, crna majica, crna maska na telefon, crni nokti, crna duša, crne najke, da. Anđela veštica. I ona dolazi i reko, što je ovo, majko, mila Deja, nađe ovo. Ona na Instagramu, 6 slika, 200 ljudi prati, 200 ljudi nju prati. Pa tako. U, reko, što je ovo, brate, mila Deja, nađe ovo. A ona mi ušla, a miriše na parfem, neki dan danas ga koristim. Sad ga koristim ja. Da. On dobar parfem. Reklamirat ću parfeme, te, znači, bakarat, mancera, tabako, a raznosi. Da, jako se to je. Tako da Jovana kad je išla prema moj raspadnutoj džunti i nije se okrenula, nego je ušla, malo je morala smeće da pomeri, da bi mogla da sedi kako treba, ali dobro. Ajde, pročitaj nešto. Ajde sad pričaj si ti. Pa čekaj da vidim neko zanimljivo, što sve kao kad će svadba, kad ćeš veriti Jovanu, pa kad ćeš me veriti. Ajde sad. Evo da vam namestim prsten. Dobro, i dok neki namješta prsten. Ne može, neće se skine. Pozdrav, da li voliš svoje poslove i da li imaš neke poslovne planove? Hajde priznaj, hajde priznaj, ona ili ja, da. Ne, volim stvarno svoj posao, tako da... Šta? Imam svašta nešto u planu, bit ćete sve obavešteni na Instagram, pratite sve storije, YouTube i sve to, vidjet ćete sve što ćete dešavati, tako da... Imam stvarno dosta, baš dosta ideja, tako da... Ne, Jovana je... Budite tu, stvarno ono... Sve ćete vidjeti, samo praćite i budite tu i to je to. Jovana stvarno voli svoj posao, u smislu posao voli to šta znam da radi, ne kao posao kao... Dobro, mislim, nema čovjeka koji voli posao, niko ne voli da radi, ali ono što znam da radim. Što radim trenutno, to volim da radim i to je to. Pa da, to planira da se onako nekako
ubaci sebe, ubaci u svoj život onako malo mnogo jače to, intenzivnije. Čovjek je najbolji kad je privatnik i kad radiš za sebe. Oj, sve dok radiš za drugog, ono, nema smisla. Ali u suštini Jovana neko ko stvarno, kad uzme šta god da uzme da radi što se tiče tog ženskog dijela posla, osim naravno kuhinje, sanem se, tu je maherka, a ona zove mi je za dobe maherka. Da, ja, u kuhinji, znači... Rastura, rastura, kao ko čigra se kreće. Ne znam da opere, da opere, da ispeče ili da se obesi. I onda misli kao giro, zavrti se. I ne, stvarno, Jovan je neko ko će u poslu uspeti, samo treba malo da se zauka ovaj, trenutno u leru. Nema goriva. Sad ćemo palačinkom jednom kad završemo s njim. Sad ćemo mi, da. Inači imamo... Imamo ovdje palačinke neke. Kad će beba? Dobro, to su nekako pitanja bezvezna. Kad će beba? Za bebu ne može da odlučuje niko. Pa dobro, da, mislim, kad se desi, kad se bude desilo, sigurno ćete biti isto obavešteni o svemu tome, nećemo da krijemo, mislim, to su lepe vesti. Tako da kad se bude desilo... Pa da, znači si, ali pa sad kao ono kad će biti i ona bi volila se ostali, kao majke bi volila se ostali kotak, tako da to su neke dve ono stvari zbog kojih, ja mislim, da čovjek živi realno. Pa, mislim, koja je svrha da ti svaki dan bude identičan? Idi u grad, vrati se iz grada, upoznaj se s nekim, posluđaj se s nekim, izdrndaj se s nekim, idi radi, spavaj. I to je funkcija dana osobe koja je, pa ne, funkcija dana osobe koja je slobodna ili neka koja vezi malo drugačije od tog života, ali već kad dođe beba, ustaneš, radiš za nekog, nekom se raduješ, nekom. Pa naravno. Tako su to lepe stvari, kad će biti, kad Bog bude odlučio. Tene, odgovori mi na poruku. OK. Pitala je, bilo je pitanje za verilu, kada će veriti ono... Ne, ja sam rekao, ja sam, pa pre neki dan sam, kunem reality, kunem ljude iz reality, kunem dan, kunem državu, kunem sve što postoji. Ja kada sam ja pokrenuo tužbu, druže, ja sam imao 21, 22 godine, ja sam pokrenuo tužbu, zato što su meni istripovani neki likovi, pisali u to vrijeme, tuži, pravo trebaš da tuži, oni istripujte. Tako je bilo, ono, bukvalno, sad ovo, sad ovo, sad ne radim ništa, znači, kad bude došlo da treba da bude veritbe, bit će, ali to meni nije neki uslov, ni za vezu, ni za opstanak nečega, niti za budućnost, niti za bilo šta, niti je prsten znak, niti je papir znak, niti je svadba znak, niti je, ništa nije znak i ništa nije, ono, naravno, kao... Naravno, mislim, koliko ljudi, ono, bude u braku i razvede se i kao ništa, a koliko ljudi ima koji žive, nisu u braku i zajedno su i dan danas. Papir nije merilo nikakve ljubavi, niti bilo čega. Mislim, kad se bude desilo, desi se, obojite se. Dobro, svaka žena naravno da jedva čeka, pa razumiješ. Dobro, svaka žena. Ali to nije sad kao da treba da se srlja. U suštini, planiramo da živimo zajedno, 98% malo da ne već živimo zajedno. Planiramo šta ćemo da radimo, šta će nam biti zajednički biznis. Planiramo nešto da uzmemo nešto da imamo naše, tako da... Imamo neke ozbiljne planove koje nije kao aj prvo prsten, pa kao mi ćemo da razmišljamo. Ma da, kao Frodo, ono, gospodaru prsten, ja ti sam prsten postanem nevidljiv i odam varam te. Lotka te te te. Hajde, Tanja, jedan neko pitanje. Čekaj, slušaj. Evo ga, eto, to je idealno odlučio da ode u elitu na par mjeseci, da li ga podržava? Pa... Pazi, ali ljudi koji te podržavaju, prate elitu. Pa ti vidi da li će, oni su te pisali, ne, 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 ja cijenim svačije mišljenje. Pozdrav za Žlaje i za legende u Čošku. Cijenim svačije mišljenje i samo ja mislim, nemam ništa protiv tog formata i protiv tog realitija, ali jednostavno mislim da ono što je bio i mislim da mu nije više mjesto tamo, zato što treba da radi nešto drugo, treba da se posjetim nekim drugim stvarima koje mislim da su mnogo bitnije od realitija. Opet nemam ništa protiv, ali mislim, ne znam. Nisam neko koga vidi tamo i mislim da ne znam šta bi rekla. Da ne shvate pogrešno, ne znam šta bi rekla. Ne znam. Dobro, kako da se, okay, ja. Ali opet stvarno ne, kad generalno kad pogledaš sa primjer i sad kad pustiš TV, kad pogledaš sve te nekako ono likove, mislim, nije lako sad da uđeš i gledaš, a znaš da je tamo ono svaka ono kuravela spremna na to da te ono... Ne, nemam stvarno ništa protiv, opet kažem, nemam niti protiv realitija i to, ali nisi mi za to. Tako da, generalno mislim da ni on ne bi ulazio.
Dobro, ajde, pričam iskreno, mislim da nije ne bi ulazio zato što samo gledamo kako ćemo ovdje napolje, ono, gledamo nešto da uzmemo naš i da radimo, što mislim da je mnogo bitnije od, sam, od svega toga, tako da, eto, to je to. Pa ne, nije, znaš šta, reality me ušao, reality ušao u meni u krv, ušao u isto u droga, znaš ne. Ne znam ko se. Ovaj, i... Volim da se svađam, volim da se ravno komentarišem time, ne mogu da gledam reality zato što, na primjer, upalio sam juče reality na par minuta i onda sam čuo kumu kako kad se svađa, sa, raspravlja sa Crnogorcima, krene na naglasak, kad ide sa Hrvatima, spomene nešto kad ja to ne mogu, odmah pišem story, onda obišem, šta ću mrzim sad da se to raspravljam u prazno. Ovaj, volim da se svađam, ali nekako ne mogu doći, mislim da bi, već sam pričao to kod Jovane u emisiji, mislim da bi, kad bi se iznervirao, prvo šta bi radi udario. Mislim da imam godinu da ne trebam na lupom. Onaj, mislim da se dosta njih naviklo na novčanicu od 10 dinara i na uopšte taj režim da ne plaćaju ništa, nego da, ono, što se kaže, živiš pod krovom velikog šefa i ne, da izađeš onda, izađeš, imaš malo para i nemaš uopšte osjećaj za to da, na primjer, sad, ono, po kila belog mesa košta 820 dinara, najjeftiniji doručak u Srbiji je trenutno 300-400 dinara, ti mjesec dana, ono što je neki lekar rekao, mjesec dana da prehraniš tročlanu porodicu, samo da jedu doručak, treba ti skoro 20.000 dinara, znači samo da se ono, parizer, hleb, jogurt, za tročlanu porodicu, znači samo doručak. Ja se kladim da u Srbiji postoji preko 70% ljudi koji nemaju tri obroka dnevno da jedu. I mislim da to ljudi, na primjer, iz reality, a reality sutra da ne može ili da nemam šta, da ga nema, mislim da dosta njih ne bi znalo šta da radi i ja ne želim da budem uopšte u toj grupi, znaš, pa poradije bi vergo za glovo nego bio 10 mjeseci u realityu, ne sad kao da ja ne bi neko, zato što mislim i prolupao, nisam ja psihička za to, ja još nisam došao sebi od realitya i još mene glava i zna da zabori i bla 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 i bla bla bla, tako da mislim kada bi ušao unutra da bi samo lupao, svađao bi se, urlao bi, mislim kada bi izašao napolje i šetao bi ulicom i pričao bi sam sa sobom, to druže ne možeš izliječiti. Ništa gore nek čovjek kad je lud. I onda me zamisli, a lud, onda ostavi me moja djevojka, volim ne više od svijeta, moja djevojka. Djevojka. Ne, sad ti hoćete da... Deki, hoćete li kad dolazite u Tuzlu? Poziv iz Bosne. Dolazit ćemo i u Tuzlu, dolazit ćemo i u Sarajevo. Jovana nije bila u Sarajevu, a planiram da je vodim u Sarajevo, ovaj, da pogleda kako je i da odemo da jedemo kod Brajlovića, zato što ja ne mogu da objasnim ljudima ovdje kakva je hrana uopšte tamo i kako te dočekaju ljudi. Tako da ćemo sigurno obilaziti, sve ima dosta ljudi koji me zovu i prijatelja dosta imam i obećao sam svima da ću doći, ima da bilo je nezgodno sa vremenom, tako da treba i u Novi Pazar, treba i u Zagreb kod Ivana da idem, ovaj, treba i u Novi Pazar da odem i sve nikako stići, znaš, a sve je to tu, a ništa ti nije tu. Gdje su nastali Lidl čarapice? Tu su, na pranju su bile pa ih nosim sutra. Kako da te pitaju ljudi koji ne čitaju ćirilicu? A ako si pročitala i već u pitanju pišeš, tako da ti si pročitala, što se tiče drugih ljudi koji ne znaju da čitaju ćirilicu, u videu sam rekao, znači sad bi ti izvređao kao kera, u videu sam rekao, Jovana, ja sam došla na ideju da nam postavljate pitanja na koje ćemo odgovarati na našem YouTube kanalu. Dobro. Tako da mogli su da razumeju ovaj moj jezik, jer mi je nemušt. Tako da mogli su lagano da čuju svaku moju reč koja niti je na ćirilici, niti na latinici, nego je izgovarana azbukom. Obave ga da ćeš, zvijekala me. Pa ne, kao, zato što kad piše, piši mi, postavi mi pitanje, piše na ćirilici. Pa kao ljudi koji ne znaju da čitaju, kako da mi postavi pitanje. Onda neće ni pročitati ako ne znaju. Ma ja rekao u videu, bre, nerviraš ovo moje čudo lepo ovdje da mi se iznervira. Da sam napušio ovo, to špilca. Ona je školjka boj. Tri toni školjka boj. Pratiš li elitu? Ima li neka fan stranica? Da ti se sviđa. Ja pratim. Pratim i ne pratim. Zato što ja rekao sam već ne mogu da pratim skroz reality. Zato što sam ja neko ko se živcira, nervira, agresivan sam u kući. Prema ukućanima. Prošli put sam se iznervirao, mama je. Znači mamu sam poslao da spava u dvorištu. Jovana je morala da šeta kurkije u krug, ja sam sam sedao u kući, niko nije smeo u kuću da uđe.
Dobra, ajde se ne pričaj gluposti, pomislit će stvarno da to... Ko će pomisliti, majke? Od, A jeste, zvijezda ima pomislit će ljudi Smilja koji iz ono... Krčedina. Ne pratim zato što se nerviram, znači kad čujem rasprave, kad čujem to nasilno na nacionalnoj osnovi, na verskoj osnovi, kad čujem tako neke komentare, kad čujem koliko neko laže, kad čujem određene izlaganje, ja sam neko ko je nervozan i ne mogu da sedim mirno pred televizora, tako da pratim na internetu malo, imam ono što mi pošalju što je bitno i to je to, čekam da se zakuva reality kroz mesec, dva. Ko je Jovana godište i kako ste se upoznali? Pa 2000-to, pa upoznala sam se samo sa sobom kasarima. To bi mojim, regularno. Ovo, pa upoznali smo se, kako se ljudi upoznaju, mislim, nemam pojma sad, to mi je ono, to možemo snimiti kao, ne moramo sad ispričati. Dobro, da, to možemo posebno mislim, snimiti. Mislim, upoznali, da, upoznali smo se ono kao što se svi upoznaju, nemam pojma. Dobro, ne mislim na to, kako ste se upoznali, ono kao kontakt, kako je prvi ostvaren. Prvi kontakt je ostvaren tako... I pekari. Zato što sam ja kupovala masni burek. Da. A ja sam se mazao po faci sa strane, ali sam radio peeling, peeling with bread. E, kako se kaže burek na engleskom? Kako se kaže? Kao? Mazao sam se sa burek. Uzeo sam burek and... trljio sam on the face, my... Dobro, to ćemo snimiti kao pojedinu. Da, snimit ćemo jedan video kako smo se upoznali kako i prve poruke. Imamo glasovne poruke. Glasovne poruke, kako budete čuli od mene i Jovane, upišat ćete se. Da, znači, ona se ne zna se šta je bila gore. Tako. Da li njena pitanja ili moj odgovor. Tu smo se negde konektovali. Dobro. E, da li ti smeta ta užasna brada kod Dejana? Pa ne smeta mi zato što je lep sa bradom bez brade. Ne znam zašto bi bilo kome smetala njegova brada. Ljudi pošto vidim da ljudi ono baš imaju nešto protiv brade. Mislim, ne razumim razlog zbog čega imaju nešto protiv brade. Dečko se sviđa. Sviđa se svima koji su oko njega, tako da mislim, i da se ne sviđa nikome, njemu se sviđa. Realno. Tako da lagano s njegovom bradom, mislim, ne razumem, meni to i dalje nije jasno zašto se toliko ljudi mešaju kao u, mislim, u smislu, kao svaki komentar pri bradu, ružno ti je tako i vređanje kreće. Ali meni se to ne, mislim... Ne. Da, to je kao ali šta će ti brad, ko kad bi ja... Nekoj ženi, tako imaju ljudi kad mi kažu, što ne obriš bradu, kako bi mi rekao, što ne staviš zube, da, što ti da. Smrdi iz usta i što imaš takvu gadnu vilicu, što mi se javljaš sa tim smrdljivim ustima ili što se nisi razgulitila malo, ili što si se razgulitila, razumeš? Pa da, mislim sad to je, ono... ovo je nešto što ja volim, nešto što se vidi izraženo na meni, kao što su izraženi nos, uši, oči, obrve, zubi, lice, kosa, koža, styling. Znači ovo je nešto onako, malo zbog vere, malo zbog mode. I jedno i drugo sam upakovao, volim bradu, lepo mi sve izgledamo zbiljnije, kad se obrem izgledam kod imam 2 godine. I onda neko sebi da zada zapravo, što ti kao, obri se kao, ne stoji ti. Dobro, mislim da svako ima svoje mišljenje, ali opet... A ne, on ja to voli kažem. On voli to i lepo mu stoji, onda mislim da ne... Ne, ali ima tako nekako kao, joj, brate, obri se kao ne stojiti. Pa dobro. Znaš kad bio sad nekom tako iskreno rekao, brate, imao neki jedan mi u teretani, rekao, brate, obri se kao ne stojiti. Ja bih teo sam mu kažem, brate, okupaj se, smrdiš na znoj, smrdi bola teretane. Ne stojiti, znojčina ta pseto, ono, smrdi na ono dinstano. Znaš ono paprikaš kad se kuva, pa ono, tako se neko, tako on čitava teretana, druže, koljaž. Sedam. Bon voyage, vidi ljubav i moja koljaža. Nisam ja ovo legla u stolicu. Neka si. Ja legla, da. No. Koliko si se promenio, koliko ti se promenio život od kad si poznata? Pa, iskreno, ja sebe ne smatram poznatom uopšte. Niti sam poznata. To što je Dejan u medijima i to što je bio po tim realitima, ja nemam ništa s tim, ja sam jedinka za sebe. Znači ja nisam bila u reality, nisam poznata. Opet kažem, to što je on, to je njegova stvar, niti se u to mešam, niti imam nešto protiv, ali ja nisam poznata, tako da ne smatram sebe poznatom uopšte. I mislim da uopšte nema veze što sam ja s Dejanom, da ja se moram bom poznata. Ne moram, niti ja to volim. Dobro, ona je prepoznatljiva. Niti ja to volim, gledat ću da se ono, da budem poznata po nekim drugim stvarima. Koje slede, a tako da... Pa do. Mislim, nisam poznata i meni jako bilo čudno i to kad su počeli da mi pišu po Instagramu i sve to, nisam stidljiva. Samo mi je jako čudno, pošto vi da me pitate, kao ne biti stidljiva, divna si sve to, hvala svima stvarno na lepim komentarima, nisam stidljiva, jednostavno
nisam navikla da pričam sa telefonom, to mi je jako čudno. I onda, i onda ne znam. Pa dobro, ali nisam pozvala. Pa ne, dobro, govorio si kao Jovana, kao rekao si da neće u mediji, neće... Ne, Jovana, ja nisam neće u mediji, Jovana neće sad odao emisiju. To sad što mi snimamo za YouTube, to je zato što je ona... Već se ljudi i zavodali i njoj je interesantno i snimimo klip za YouTube, zato što stvari voli da gleda kad snimimo klipove. To je skoro drugi vid neke popularnosti, pritom nije na svom YouTube kanalu otvorila, nego snimamo ovako zajedno kao par. Mislim da je to skroz neki drugi vid svega i kada smo se smuvali, stvarno smo se sakrivali dok slučajno nismo došli, nismo ni znali Jelena Karleuša treba da nastupa u 12, mi smo došli u 1, a ona je tad krenula da nastupa posle 15 minuta ili kasnila. I na kraju kad smo ušli, već tu bilo paparaci koji su čekali nju. U međuvremenu smo ušli mi. U međuvremenu smo sasekli. I dalje ima flek od blita. Da, pa dobro, mislim to se desilo i tako, ja sam znala da će to kad sam morati da se desi. Ali... Bože, ona priča meni. O Bože. Ali nemoj da gledaj, gledaj kamera da će se zbuni. Hvala. Jednostavno tako se desilo, nije mi bilo uopće ni prijatno kad se to desilo, ali onda shvatim evo, pitanje da dobro. Morat će kad tad, onda tad sam presekla i to to. Ali nisam poznala. Šta te najviše živcira kod Dejana? Zato što je živčan. Zato što je živčan, a ja nisam, to je dobro. Jako je živčan, mislim jako, prema meni nije, ali ume tako iznervira se bez razloga. Dobro, saobraćaj je, kod da, je živčan. To, i ovako ima mali imun. Meni nije živčan niti bilo šta, ali jedno se ima tako neku crta se iznervira bez nekih, bez razloga, bukvalno za neku sitnicu, koju ne ovo što je potrebno, reći to. Jedino to, tako ništa ne ovo. Ajde. Ovo je vidio štraje, pa mi. Da li ti bolje baklava sa orasima ili sa pistačima? Sa pistačima. Aleikum selam. Da li si razgovarao o islamu sa Jovanom kako ona na sve to gleda? Selam aleikum. Aleikum selam. Dobro, ajde sad. Odgovorite, dajte. Kako pitanje? Da li ste sa Jovanom razgovarao o islamu i kako ona na to gleda? Ne, ja sam znala od početka da... Pa poručivali smo pizzu, ona je zapela za mađarice ne, i kapričala za... Dobro, teo margarito. Ove, znala sam od početka, sve mislim, sve mi ispričao i to nemam ništa protiv, nemam ništa protiv bilo koje vere, mislim da se to uči od rođenja, da ne trebaš da mrziš bilo koju veru i da nekoga osuđuješ zato što je druge vere, tako da poštujem svačiju veru kao i njegovu, nemam ništa protiv. I ja postavim tu. Mislim, sa njim sam, bilo bi ružno da imam nešto protiv to što nije moje vere. To nema nikakve veze, niti to njega menje kao čovjeka, tako da nemojte osuđivati ljude zato što su drugi. Koje si vere? Nevero moja. I to je to, mislim. Pričali smo, znam sve, bukvalno. Slatka. Ne, stvarno, dobro upućena Jovana, šta i kako, moram da i objasnim da ono što pročita, ono što će pisati maloumnici, da zna da to nije tačno i svakakve bljuvati ne znaju da pišu, ali toliko sam je dobro uputio da ne mogu da je, pregurala je ono najgore, to je bilo kad sam otišao sa ovdje u Arabiju, tako da... Koliko ste visoki? Ja sam 1,87 m, ti? Pa ne znam. Pa 1,74 m možda. Pa tako, 74. Nisu sad ono merila, prvom razredu zadnji put. Jovane, uvek ima kiselu facu pored tebe, kao da je se gadiš uvek pokisla, samo jede od muke. Da, ne ovu petar. Moj ti. Dobro, Jovana je imala čudnu uvek facu i sklanjala pogled, zato što Jovana se, tek se sad, pa ovo je prvi video gde ona uopšte izustila više od dve reči, od čao i pa nemam kiselu facu, mislim, možda mi tako faca, ne znam kao. Pa dobro, ne trebam da se smiješ na silu. Pa i je kao Dejan priča, ono ovako. Da, stvarno. Jednostavno takvu facu imam, ne mogu se smijeti na nešto, mi nije smiješno. Dobro, da, ali dobro, uglavnom, zato što to pitaju kad vodi kamera, kad god sam upalio kameru se snimam, ona ili se sakrivala. Pa dobro, mislim, moja stvar, ja ne mogu da se, ako ne volim da se snimam, neće se snimati. I to je to, ako mi se ne snima taj dan, neće se snimati i to je to. Ko što ste gledali u teretanu, pa neće nigdje ide. Jeste, baš tako. Čekaj što sam ostavila telefon.
Hvala, svestan da si kralj, znam sam svestan. Kralj će doći kod mene u Rotterdam, pa a to moj kad bude stigla karta. Još imamo 5 minuta da snimim. Svako, dobro, počnemo. Da li još uvijek tražiš za patike? Tražim, brate moj, Lidlove patike su tako dobre. Poenta što su ljudi ono iskompleksirani kao naš, kao ju kao nosiš Lidl patiku. Brate, stvarno ta patika ima ona okončana je, jako je dobra. Jako prije. Jako prija. I čarape su dobre, a sad to što nije Nike je biga. Šta ne više voli da te jedete? Veggie Gyros. Da, i ona se guši Veggie Gyros. Zove kako zove Gyros, nešto ri? Ne mogu se ri. Ne, nije Richard. Nije, ne zaboravim se koji, ne rodi nešto. Ne. O, i jako je bruto, pozdrav za Borazar. I jako je dobar Gyros tamo. Da, sam je Gyros bruto. Kojim se sportom bavila, trenirala sam odbojku jako dugo. Ispričaj još malo odbojice. Pa ne mogu. Jovana je trenirala odbojku, iako je bila dobar sportista. Da. Znači malo je falilo da uspe u svemu tome, ali... Dođoh da vidim me Beograd. S nama nam dođe po veliki grad. Da, zaboravih i odbojku i... Yes. Kad si neki podcast... Vera, duhovnost današnjeg društva i ravne zemlje. Pa bit će, zemlja je ravna ploča. Što nema više videa sa Jovanom, stalno moram da gledam stare. Biće polako, Jovana se malo oslobađa, na kraju kako je krenula, uzet će telefon i sama će se snimati. Pa ne, bit će, mislim, pišite šta želite da vam snimu, pa ću vam snimati. Samo nemojte moram ste da dano, jedin to ne mogu. Ti izbegavam. Šalim se. Pišite šta želite da vam snimamo, mi ćemo snimati, tako da šta vas zanima, šta pišite, ne znam. Šta vas zanima, pišite, ne znam. Kako ćete se venčati, to smo odgovorili. Da, to smo odgovorili, ima milion takvih pitanja. Da li može kaži Jovana na prava? Da. Jovana, šta najviše voliš kad deki? To sam odgovorila već na početku. Nijema pitanje. Samo pozdrav za tebi, lepu jucu, pozdrav. Da li Jovana duhovita jeste? I Jovana ima svoje pesmice koje će sada da vam otpeva. Neće, pa ne znam. Ajde. Neće. Ima Jovana, izmišlja, Jovana izmisli pesmice, tako na brzaka. Da, ja sam kompozitor. Gluposti. Bukvalno. Bukvalno. Ja komponujem glupu pesmu, tako da ako želite glupu pesmu, snimite meni ti javite uvijek. Ima odmah pesma, da ima milion pregleda. Još te ona je duhovita, mada ona se stidi da priča nešto, ona tako čim... Ona kad krene da priča neki fazon ili nešto, ona sad krene i smeje se. I onda se smeje 5 minuta, onda kad ispriča, ono... Znaš ono, a? What the fuck? What? Da ja da čitam s tog telefona. Hoću na sve da odgovorim. Šta znači te to važno na Jovarinoj ruci, ostanite uvek tako dragi i pozitivni. Pa znači, meni znači. Tako da... Ne znam, znači meni te to važno, tako da ono, nemam pojma. Te to važno sa značenjem. Pa nema, sve smo pitanje prelistali. Nemoguće. Nije nemoguće ovaj ti vidi ovo. Gdje meni ja ću zabrniti? Koliko ti Jovana poštuje? Pa poštuje, mislim, nema što da ga ne poštujem. Volim ga. Volim ga. Poštovanje je sve, realno. Tako da nema razloga da ga ne poštujem. Poštujem ga, naravno. Mislim da i on mene poštuje. Me poštuješ? Da. Poštivam. Ne, poštujem stvarno Jovanu, zato što je Jovana osoba s kojim želim cijelu životu, tako da ja poštujem svake moguće, žene uvijek poštujem, poslijemo ovo iz kojima se svađu. Čekaj, morat ćemo sad da prekinemo na kratko, pa nastavljamo samo da nam nešto memori. Dajte. Ušto sam gledao. Ajde, čitaj još pitanje. Ono za moj telefon, ono sad ušlo sve samo nije u pitanju. Bukvalno. Ili Jovana razmišlja o otvaranju sobstvenog salona? Da.
Razmišljam, ali opet bit ću obavešten u svemu, neću pričati ono što nije ništa ni ono veselo. Malo samo kad pričaš malo otvorenije. Pa dobro, mislim, nema šta. Ja, mene, samo mene, svi vidjeti, mene ljudi, samo moram da stanem u gore zaštitu. Mene ljudi koji prate su visoki energeti. I kad njima kad da pričaš, moraš da pričaš otvoreno guba. Pa ne mogu pričam otvoreno, koja ti još nisam. Pa dobro, kao da li planiraš? Da, planiram, svaka žena sanja da otvori privatan biznis, svaka osoba nosi, pa, to se bori da... Razumela sve, neću nešto daviti ljude. Ma ne da vi snika se moji. Sve kad se bude desilo, nisam ugrudala, nisam imao. Pratite sve i sve ćete vidjeti, tako da... Moram doći svaka žena. Kada bude bilo. Kako Jovana gleda na tvoje prethodne izbore. Pa... Ajde, ajde. Ne znam, mislim, nemam nikakav komentar. Nije to, nijedna devojka njegova prethoda mi nije interesna sfera, ne zanimaju me. Ne zanima me sad život sa njim, kakav je to što je on imao pre, kakav život sa njima, to me apsolutno ne interesuje. Da su, ono, svakako želim svakom sve najbolje i to je to. Ma što im želiš najbolje? Ba ne, mislim, ne ja sam ništa, moraš ne poznajem ih, ne poznajem ih. Reci ono što mi kažeš, reci ono što mi kažeš, reci. Nemam potrebe da ih poznajem i to je to. Mislim, svakako, oni bile bivše su bile dobre i to je to što, mislim, realno. Toliko od mene, svako ja ne želim uopšte da ulazim u tu temu, niti mene to interesuje. Meni je bitno da on mene voli i kakav je on prema meni, a to što je on imao pre s kim i dalje, jer gde žive i to što mi postavljate pitanje, stvarno mene interesuje, da završamo s tom temom. A to, sve što vas zanima, što to tiče, pitajte njega, ja nemam ništa s tim, nisam živjela s njima i to je to. Tako da mene ne morate uopšte daviti što se... Kako mi je ovo, kako je ovo strast. Znate kakva je kad ugasi kamerom, miš mali. Da li se često naljutiš na Jovanu, pošto iako te podržavam, ponekad mi ideš na živce. Da li se naljutim na tebe? Da. Do. Naljutim se na Jovanu, znam da se iznervira na Jovanu, neči haos. Pa dobro da, zna da se iznervira zato što ga ja. Živiciram, ali brzo se odjeći, da treba... Da, dobro da sam ljubit ovako sad kao na nju. O, tu mi gađa u lobanju, tačno. I znaš šta radi. Ali brzo se odljuti, uopšte ne, nije on ljut kao da je ljut. Odljuti se bukvalno za 2 minuta, da će zagrljim ili ja njega i to je prošlo. Pa da. Ali... Jovana je... Dijavo. Ne bih ti je u kulu pao, pa sad sam čekao pao djelati. Dobro, ovo je opet o svadbi, o kad će me veriš. Generalno to su sve onako nešto, sve slična su pitanje, samo su drugačije formulisane. Tako da, napravit ćemo part 2, može biti kako smo se upoznali određene neke stvari. Ovaj, eto, ako ne ćeš nešto neko interesantno. Sad ću ti imati što... Koliko si dugo vezi? 9 mjeseci. Koliko se volite, volimo se jako mnogo. Kada će kuće nas prati, mislim da će sutra. Dobro, ona je već istrošila se skroz. Da, ugasila sam se kao... Zato što nam je nestalo, pa ugasi sustavlja se temperatura, ali sad ćemo da se odjavimo. Iskreno mogli, pa ćemo snimati, tako da pišite stvarno, hvala vam na nekim mojim... pitanjima, niste pisali kako znate da pišete, neke gluposti koje su... Ne, kako znate da pišete, zato što dobro, pisali su ti ljudi koji te gotive. Nisu upali pa dobranci koji su odvratni, ogavni i ligavi. Smrdovi! Znaju da pišu jako, možno samo hvala vam na lepim mojim pitanjima. Pišite još šta vas interesuje, odgovarat ćemo. Evo, Kijeva ispekla kolač. Mislim, odgovarat ćemo na sva lepa pitanja i na stvarno mislim da mi smo dobili 2 ružna pitanja. Ne. Stvarno, super. Da, pitanja su bila top, tako da hvala vam na tome, ali naravno svi ljudi koji prate, ne mogu da kažem svi, ali 95% ljudi su ljudi koji me negotive, tako da nemam uopšte problem sa tim, ja znam da će uvijek pitanja biti dobra, kvalitetna, pametna, muda, iskrena. Pozdrav za sve ljude koji me vole, koji pišu pozitivno, koji lajkuju video, subscribeujte se, zapratite kanal, pišite šta bi volio da snimamo sljedeće. Da, pišite nam u chat. Pitanje u teretanu.
Ovaj, tako da može biti to što god, samo da nije neka fizička aktivnost. Ovaj. Tako, možete na primjer da napišete kako vi kao snimajte što spavate cijelo, kao spavite 24 časa. Idealno. Pa i takmičenje ovo u Crnoj Gori za žavanje, reality u spavanju. Ovaj. Tako da snimit ćemo drugi deo, snimit ćemo kako smo se Jovana i ja upoznali. To je još odbe da kažem. Jovana je osoba koju ćete vidjeti na snimacima, ona je sad pričala o sljedećem snimku, postoji teoretska šansa da kad budu palio snimak u autu, da će reći možda samo čao, ali možda tad nije raspoložen ili nešto, tako da znate. Aj. Ne, stvarno, jako mi je drago kad vidimo lepe komentare i lepa pitanja što se nas tiče. I nekako ne volim da odgovaram na neke stvari koje se mene ne tiču, koje mene ne zanimaju. I to je to. Kad vidim lepe komentare, naravno ću odgovorim i mogu da snimamo, pišite, opet vam kažemo šta god želite da vam snimamo. Vidim je uvo. Ovaj, šta god želite da vam snimamo i snimat ćemo. To je to. Odjavljujemo se. Budite voljeni nego neko voli vas. Da, uspori Aleksandar Vučić te voli. I sada vam kažem, pratite nas na internetu. Pišite šta vas interesuje, ako vas nema nekoliko dana na YouTube-u, to je možda to što nešto koči internet. Ovaj, ali glavno smo tu, hoćemo da idemo negdje na neku destinaciju koja će biti brutalna. Kao što vidite ovu destinaciju, ovo je kada smo išli kod Jovane u Gornji Milanovac, kada sam njeni mami nosio banane. Ovaj, tako da ići ćemo opet tamo, mada nisam snimao ništa zato što neću da snimam sve ljude moguće koji mi nalete u toku dana. Koje? Ne, niko nam uglavnom ništa snimati. Ali snimit ću tamo nešto kako izgleda, bit će vam interesantno. Dobro, snimat ćemo sve, ali ako imate neku dobru ideju, pišite. 3 sata kasnije. 3 sata kasnije, pa pišite, da. I da, ali ako imate nešto, vi napišite. Odo smo, ljubim vas, volim vas, pozdravljam, zapratite nas na YouTube, zapratite nas na Instagramu, pratite storije, pratite giveaway koji budem objavio, pratite profile koje kačim, pratite patike, pratite parfeme, pratite sve što kačem, zato što je to čisto provereno. To je ono što ja trenutno koristim kod sebe i sve što vidite da sam objavio, to je proizvod je kod mene i ja ga koristim, znači koristim ga 24 časa. Nema laži, nema prevare. Idemo sad Jovana i ja da gledamo seriju, gledamo Sirenu. Preporučujem svima Netflix, ima jako dobrih serija, tako da gledajte, živi zdravi bili, baba je dobro, svi su dobro, a mi sada idemo. Jedno mahanje.